Pozdravo čituljka! Danas čitamo Liza Lija i njen mokri sto. Nevolje Lize Lije počele su kad se u stan iznad njenog uselila Goca Gušterica. Nije Goca bila loša susedka, ali je imala jednu jako nezgodnu naviku. Volela je tužne filmove, pa je svake večeri po čitave sate sedela pred televizorom i plakala. Kad se prikazivao neki od njenih omiljenih filmova, kao Zaplači da zakukam ili Uzdišimo zajedno, Goca je istog časa udarala u plač. Ne bi Liza mnogo marila za to, samo što su tužni filmovi uvek počinjali baš kad je Goca punila kadu za kupanje, a uvek je zaboravljala da zavrne slavinu. Tako je Liza svake večeri sedela za svojim pisaćim stolom u prizemlju i tipkala na pisaćoj mašini svoj veliki roman, a kapljice vode su odozgo padale na nju. Liza se na to požalila Goci i ova joj obeća da će sledeći put, pre nego što pođe da gleda televiziju, svakako zavrnuti slavinu, ali je i dalje uvek zaboravljala da to uradi. Liza već stade da očajava, kad joj gospodin Glista, najbolji baštovan velikog drveta, predloži rešenje. Tvoj pisaći sto je iste veličine kao Gocina kada, reče gospodin Glista. Ako ga postaviš tačno ispod kade i razastreš po njemu zemlju, pomešanu sa semenjem, izršće ti prekrasna baštica. Liza postupi po savetu gospodina Gliste. Otada je pisala danju, okružena cvećem, kao da je negde u polju, a uveče je nastavljala da radi pod kišobranom, da zaštiti sebe i pisaću mašinu, dok su kapljice sa plafona zalivale njenu divnu bašticu na stolu.